Zdravko! Bože gospode, na šta smo spali? I hoćeš noć da te vozim I samo čekam, bebe, pozim Pa da ostanemo sami, bebe, sve me tvoje mami, bebe. Ajde, ribiće male, dođite, pa da vidite šta je ribetina. Gdje su male ribiće? Mislim da ne bi trebao da se smijem ovome, mada znam jednu pesmu koja tačno odgovara ovim klipovima. Oj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi. Posljedno ljudi ovdje lezi, što pravite, kako ste mi danas? Elem, kao što vidite po nastavu klipa danas reagujemo, točnije ja pričam neko svoje mišljenje o TikToku i zašto je to njesra. Mislim, ja znam da većina vas ima TikTok i da ga, verovatno 90% gleda i malo manje 90% koristi, tako da ako mi neko bude došao u fazonu i bio i rekao kao zašto komentariš TikTok na tako loš način, kako si ti očajan, imaš samo 300 subscribera pa si iznerviran, imaš malu kitu pa si zato... Brate, znači ja sam zato i počeo da snimam YouTube, razumeš, znači ja imam malu kitu, razumeš, i ja prosto, ja sam nerviran zbog toga, razumete, i onda ja lepo dođem i iskomentarišem neke stvari na YouTube-u, osjećam se lakše i plus sam dobio 100 € od Vučića. Elem, da se vratimo na temu, znači, bude li mi neko došao i tako nešto rekao, bit ću u fazonu, brate, ako hoćeš da gledaš klip, gledaj, ako nećeš da gledaš, nemoj, baš mi brige. Da, ajde mi polako da se bacimo na komentarisanje ovog TikToka i ove platforme. Znači, kad je krenuo ovaj svet, interneta, YouTube, Google, Mozilla, nemam pojma, nija sve, pomislio bi čovjek, pa definitivno da od youtubera gore stvorenje ne može da evoluira, ali jebi ga, grdno smo se zajebali. Pa da počnemo, znači, prva stvar kod TikToka što je jako bitna, znači, to je platforma koja je napravljena za iskazivanje neke svoje kreativnosti, za pravljanje nekih smešnih videa. U suštini, ova platforma je ograničena, limitom od 1 minuta, znači, za 1 minut može radiš šta hoš. U suštini problem kod TikToka je to što je mnogo cringe, ali na jedan onako cringe na specifičan način, razumete? Znači, neko stavi kameru i radi kao sinhronizaciju usana, stavi ovako kameru, uključe da snima, u pozadini ubaci neku repliku koju govori Šojić i onda svi znaju da on to ne govori i svi misle da je smešno, zapravo ništa nije smešno i treba da se ubiješ. Uglavnom TikTok koriste devojke iz, nemam pojem, iskreno nekakvog razloga, brate, i svi će se složiti da generalno devojke imaju, da nemaju toliki humor kao što imaju muškarci. Sad, da li se na ovo neko bude na ljutu ili ne, meni iskreno baš briga. Uzmu sinhronizaciju usana, brate, od ne znam, Miljane Kulić, brate, od Šojića, od nemam pojmene iz neke replike iz nekog filma i to je kao smešno sada. I svi su to čuli po milijardu puta i to je kao smešno. Ali generalno kad dođem na TikTok iznerviram se jer prosto kad vidim kakvi likovi snimaju za TikTok, pa bolje da su se rodili kao žensko. Znači mi nakon neku šatiranu kosu ofrbanu od 50.000 boja ovako, razumeš, bukvalno onako imaju minđuše, imaju, nemam pojma ne šta sve, nemaju, bukvalno se šminkaju, bukvalno samo im to fali da se šminkaju i žensko si, budeš bukvalno proglašen za pedera. Da, druga kategorija su devojke na TikToku, tačnije nije to baš kao neka kategorija, nego iskreno, evo, generalno, u mom mišljenju 90% TikToka je cringe, znači tu ništa je što ne možeš ništa pametno da vidiš i bukvalno koliko imaš pratioca na TikToku i na YouTubeu, realno na TikToku je jedno 100 puta lakše, dobro nije, sad bit ću realno, jedno 10-ak puta lakše da brže dođeš nekako do ljudi nego na YouTubeu, ali poenta je što na TikToku nema ništa pametno, sve gluposti vidiš, bukvalno. Na YouTubeu, makar sedneš ukucaš, kako promeniti sjelicu, uđe ti klip, prati kako da promeniš sjelicu, kako napraviti green screen, foto, efekat u videu ili šta god, kako zameniti slavinu, makar nešto možeš da naučiš, vama ne možeš da naučiš ništa. Bukvalno, uđeš na TikTok, evo ja sam, verovali ili ne, ja sam danas instalirao TikTok bukvalno pre pola sata. I ušao sam na TikTok i samo sam onako šalto i samo bulje se, evo i bam. TikTok, bam, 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 razumeš? I svaka ista pesma, evo, sad ću vam pokažem small waist, pretty face with a bing bang, onako, kad će se pokazuje bulju, razumeš? Mislim, te devojke koje to rade su mentoli, brate, u glavi, zato što
iskreno, evo, bit ću iskren, znači, svaki muškarac, mislim, dobro, kao da to niko ne zna, ali ajde, znači, svaki muškarac voli kad je devojka zgodna, kad ima velike grudi, podignutu zadnjicu i tako dalje, sve je to super. Ali kad ti meni dođeš, brate, sa tom namerom da mi pokazuješ sise, svoju bulju i kako si ti, ajde, kako si lepo u faci, ajde, kao to mogu da razumem. Razumem da devojkama treba pažnje i sve, brate. Ali da budeš mental u glavi, da dozvoljavaš da drugi ljudi, da to čak kačeš na društvene mreže, vide tvoje, nemam pojma, sisiće, tvoje dupe, brate, razumeš ili šta god. Mislim, kakvu poruku onda njima šalješ s time, brate? Šta, bit ću u fazonu, evo likoša koji pokazuje sise, hoću s njim da se slikam, znaš, kao dobro, možda neko stvarno želi s tom da se slika, ali u suštini znaš zbog čega te gledaju. Znači, takva neka devojka kada bi snimila neki normalan klip gde sedi za kamerom i priča, imala bi tipa 10 pregleda, a na ovim ostalima ima tipa mnogo više, tipa 100.000 pregleda, razumeš? Pokazat ću vam sad to na telefonu, evo gledajte. Bukvalno to je to, nema poente, samo šalteš i samo likuše i što je najgore, znači gledajte koliko ima pregleda, 200.000 pregleda, 120.000 pregleda, 85.000 pregleda ima, 100.000, 80.000, 60.000, 100.000, znači niko nema ispod 10.000, razumeš, ne razumem. Dobro, mislim, kontam da dolaze neki klinci koji imaju 14-15 godina, bukvalno koji bi jebali drvo, razumeš, toko su napaljeni i onda samo ga bacuju, razumeš, na to i to te je to, u suštini. Bukvalno neko kurvanje na finjaka. Tako da, eto, bukvalno ne znam koliko će biti klip, da li će trajati dugo, da li će trajati kratko, ali u suštini sam samo svoje mišljenje povodom ovoga hteo da iskažem, tako da ostavite like, share, subscribe na ovaj klip ako vam se svideo, ako nije, baš me briga, idite gledajte TikTok, kako se zove. Tako da, znači, voli vas vaš brat Lazy, znači, pozdravite vaše kod kuće i ne znam šta bi vam još rekao, nemojte gledati TikTok, moja topla preporuka, bukvalno gledajte bilo šta, znači, bukvalno pazi koji sadržaj konzumiraš ili ga samo konzumiraš, znači, pazi, nemoj biti ovi drugi koji ga samo konzumiraš, nego gledaj šta gledaš, razumeš, ono što ti gledaš, u to se pretvaraš, ima lepa izreka koja to kaže, tako da neću više ništa mogu da serem, vidimo se.